Mirko, dobar dan. Dobar dan. Moj posao je takav da čovjek ako ne govori istinu, onda ne može da radi. Ja sam te pozvao da govorimo istinu, mada, evo, moram odmah da ti kažem da kršim određeni svoj novinarski princip, jer ne volim da govorim o događajima na kojima nisam prisustvovao, a još gore, na koji nisam pozvan. Međutim, s obzirom da znam tebe, da znam Bojanu, da znam da ste vi naša pirotska deca i da sam ponosan na oboje i da smo vodili ovde duge i veoma interesantne razgovore, ja sam pogazio svoju reč i svoj princip samo i isključivo samo zbog tebe. Ja ti pružam ruku i čestitam za priznanje koje si dobio. Ja malo znam o kompletnoj manifestaciji, pa ću te zamoliti da mi sad pomogneš u uvodu o čemu se radi, pa ćemo onda nastaviti dalje. Zapravo bih ja mogao i samo da kažem nešto u uvodu, s obzirom na to da ni ja nisam uspeo da prisustvujem celoj manifestaciji koja je održana u Nišu 24. i 25. marta. I to je organizovao Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša u saradnji sa Fondacijom arhitekte Radović. I na završnom... Manifestacija nosi naziv Dani nasleđa. Da, Dani nasleđa. Tako je. Mislim da je to sjajno sve izvedeno i žao mi je što to nisam posetio, zato što stvarno mislim da je izuzetno sve to što se tamo desilo za ta dva dana. Eto, ja sam imao tu sreću i čast da prisustvujem tom poslednjem činu gde je u stvari uručeno priznanje arhitekte Radović, koji u stvari, time je u stvari su zatvoreni dani nasleđa. I to je ono što mogu da kažem. Mislim da nisam bio dovoljno pripremljen za tu situaciju, jer sam se bavio nekim drugim stvarima i ne bih u stvari hteo da nikako nađem opravdanje za to, nego eto samo mogu kažem da to osjećam i kao neku vrstu mog propusta. Samim tim mogu i da podnesem deo odgovornosti što ja nisam obavestio Piroćance o tome da ću dobiti to priznanje, jer to nisam, odnosno skoro pa i da nisam uradio sa članovima moje porodice, nego se to desilo skoro pa da kažem slučajno. A sad što se tiče same organizacije i tog događaja, mislim da i Beograd poželeo da je na bolji način propratio tu manifestaciju i da se to možda desilo prebrzo čak i za njih. Bez neke šire najave i apsolutno, da, moram da te prekinem, apsolutno radi se o jednoj izuzetnoj manifestaciji. Da. I da niko od pirotskih medija samo jedan bude pozvan, mislim da je to gaf koji je neoprostiv, ali ćemo ga zaboraviti. Priznanje koje si dobio, ja ću te sad zamoliti da pokažeš da kamera snimi. Dakle, Fondacija arhitekta Aleksandar Radović Niš, priznanje arhitekta Aleksandar Radović, Mirko Stanimiroviću za izuzetan doprinos očuvanju, boljem razumevanju i afirmaciji nepokretnih kulturnih dobara. Inače, upravitelj fondacije je Elena Vasić Petrović, Piroćanka, tu je petoro članova komisije koji su dodelili ovo priznanje. Ovo je u stvari priznanje za tvoj kompletan opus, a uz to treba reći da si ti lično imao saradnju sa profesorom Radovićem, koji je veliko ime u arhitekturi. Da, posebno u oblasti nasleđa. Tako je. Za mene ova nagrada, u stvari to kako ja lično osjećam, ako ja to mogu da budem slobodan pa da kažem, u stvari za ono što ću tek da radim, mislim, to je moje ono što osjećam duboko u sebi, a ne za ono što sam kao uradio. Možda zbog toga što sama nagrada ili preciznije priznanje, zato što to tako jeste, nosi i određene obaveze. Mislim,
to jeste stvarno lepo, ali je i opasno i obavezujuće. Opasno je u tom smislu što može da mi uđe voda u uši, pa da o sebi imam saznanje. Visoko mišljenje, pa da te zaustavi u radu. Što ne bih voleo. Ja bih više voleo i mislim da će to tako i biti kao neki podstrek za moj dalji rad. Mislim uglavnom na projekat Hramovi o hramovima, u okviru koga sam snimio intervju sa Aleksandrom Radovićem, kao sa jednim od hramova, jer je to simbolički u stvari da, simbolika pomeranje potpuno, da. Fokusa ka arhitekturi Srpske pravoslavne crkve, kroz koju ja u stvari samo hoću da pomerim fokus na to da taj proces projektovanja i u stvari finalni taj izgled crkve može i trebalo bi da izgleda drugačije. Postoji nekoliko primjera koji se u arhitekturi vrednuju na ispravan način. To znači da je ta ideja prošlosti prerađena na jedan kreativan način i da je napravljen neki korak napred ili da kažem korektno urađeno rešenje, za razliku od srednjevekovnih citata koji, po mom mišljenju, samo uništavaju nasleđe, a ne nastavljaju. Zato se već misli otprilike 10 godina da je razvoj u stvari prekinut takvim postupcima, a da nije nastavljen. A naša srednjevekovna arhitektura, pa čak i arhitektura 19. i 20. veka ima izvanredne primere koji u stvari slede tu ideju prerađivačku i kreativnu koja nastavlja nasleđe, jer nama nasleđe za to i služi. U tvojim rukama je priznanje za kojem sam siguran, s obzirom da pratim tvoj razvoj i da znam tvoju energiju, za koju sam siguran da će u stvari biti pokretačka snaga za dalje. Pa u tom smislu, na koju ćeš stranu dalje ići? Da li istim putem ili ćeš otvarati još neke svetove nove? To u ovom trenutku moram da priznam da ne znam, jer ja sam u poslednje vreme otvoren da se putevi dese spontano i da ne utičem na to, mislim, sa nekom silom, nego da to nekako prihvatam. Mislim da je bitno, jer ja tu razmišljam i kao arhitekta i kao umetnik, jer se bavim nekom vizualnom... Ali u tebi je stečeno jedno i drugo, da. Ti imaš i tu umetničku dušu, a imaš i ovu kreaciju. A moram da priznam da sam ja u stvari arhitekturu upisao zato što su roditelji insistirali da budem inženjer, jer bi mi s time bio obezbeđen, mislim, to se bar tako mislilo u vreme kad sam ja studirao, eto, moja profesija, da bude stabilno plaćena. Mislim da je to bio neki glavni razlog uz koju ja mogu da crtam. To je tako meni objašnjeno, jer ja u stvari nisam znao što znači. Dakle, kojim ćeš putem ići dalje? Ići ću srednjim putem, najverovatnije, pošto u stvari vidjet ću, ja emotivno delujem i onda ću u stvari baš po tim osjećanjima krenuti ka nekim od ostvarenja onih započetih projekata. Sigurno ću početi da objavljam odlomke iz projekta koji se zove Hramovi o hramovima, u okviru koga razgovaram sa svim savremenim arhitektima, odnosno arhitektima koji se bave savremenom pravoslavnom arhitekturom. Te razgovore ću objaviti u formi video razgovora, u formi naučnih radova koje će biti publikovane najverovatnije u stubovima baštine, zato što sam na neki način i probudio taj projekat koji sam započeo malo ranije. I bilo bi u stvari ovako baš sjajno da uradim prvi za sledeći broj, odnosno za treći, da uradim taj intervju sa Aleksandrom Radovićem. Snimio sam i arhitekte iz Pirota, arhitekte iz Niša, arhitekte da te pitam, iz Beograda. Nešto, ti živiš u Pirotu? Ja živim u Pirotu. To, hoće li biti nekog pirotskog mirisa, nečeg lokalnog? Kako da ne. Počeo sam da radim na izložbi koja se tiče nasleđa arhitektonskog. Na to mislim. I koja je vezana za Pirot. I tu izložbu ću raditi u formi najverovatnije fotografije i crteža. I to će biti u nekoj skorijoj budućnosti.
sve to što je vezano za nasleđe u stvari je moje traganje za nekim smislom koje meni služi da bih pravio budućnost. Mene stvarno interesuje savremena arhitektura ili ovo vremena arhitektura Srpskog pravoslavnog hrama. Ja se time bavim kroz moju doktorsku disertaciju i objavit ću neka moja razmišljenja i neke moje zaključke kad za to bude bilo kad to bude bilo moguće uraditi posle odbrane moje disertacije. I u tom smislu sam sve to što sam posvetio nasleđu nekako dobio kao neki dar. Mislim, od Boga, zato što sam u tome nevjerovatno uživao. Naša stara arhitektura ima toliko bisera da je to, što bi rekao ja, naš zajednički prijatelj, da ga sad ne imenujem, da ne ispadne njegovo reklamiranje, rudnik zlata. Tako je. Mislim da Pirot je stvarno rudnik zlata u tom smislu nasljeđa i taj mali Jerusalim, kako je Pirotski kraj nekad bio nazvan, mislim da zaslužuje malo bolju kampanju kroz knjige, kroz promocije, kroz izložbe. U stvari ja to radim, pa onda mislim da to tako treba i time ću se baviti. Ne znam da li sam uspio da odgovorim na pitanje, jer je u stvari sve to toliko široko da pitanje je šta će se od toga desiti u stvari prvo, ali svakako će biti vezano za ovu temu. Biće vremena, s obzirom da sam te razumeo, da si već i u budućnosti, tako da ima vremena da o tome razgovaramo. Posle ovog kratkog razgovora meni je lakše. Lakše što sam pogazio princip, ali sam predstavio jednog uspešnog mladog čoveka, Piroćanca, koji na najbolji mogući način ne samo da predstavlja svoj grad, već želi da sačuva brojne vrednosti koje će u životu biti veoma značajne, jer su blago, kako si rekao, ovog našeg kraja. Nadam se, meni je izuzetna čast što si prihvatio da snimimo ovaj intervju povodom ovog priznanja. Na neki način je to ispalo i ovako intimno, lično, zato što i nagrada jeste kao takva i ja sam to iskoristio za neku vrstu najave onoga čime ću se baviti. I ako bih na neki način mogao da amortizujem ono što se dešava u društvu zarad nekog koraka napred, o kome je inače pričao i Aleksandar Radović u tom intervjuu koji je samo delimično prezentovan na danima zaštite i tiče se u stvari tog postupka u projektovanju Srpskog pravoslavnog hrama, onda mislim da smo svi na neki način uspeli. Mislim da su ti mali koraci veoma bitni. Svaki korak u životu je veoma bitan. Gazi nas vreme. Mirko, ja ti pružam ruku. Hvala ti što si došao. Hvala. I ono što sam odlučio da uradim, ti si ovim što si rekao i potvrdio. Hvala i čekamo sledeću nagradu. Hvala.